Volela je Dirty Talkie, kakav šlagov si mi sam dao. Volela je taj Dirty Talkie, kao da pričamo dok to radimo, razumeš, da? I onda tako na meni, i onda u fazonu, oj, oj, Nenade, oj, oj, Nenade, kako me ispunjavaš, Nenade, oj, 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 a s jednom zajebala, pa kao, oj, čevate. Sa pauzom, molim vas, u sjedni
sam zapratite da je svima ja u povijesti sviša. Pa nema ga tata još, šta će? Kaži kad ide. Gleda će, jel ide? Ja kažem, evo ga! I on viš, idećemo iz komšiluka. Nevjerovatno. A ovo je ti on, pojmo medu, a meda se penje na banderu. I svi iz komšiluka stoji, igramo sa njim. I vi očekujete da ćemo mi nekada postati normalna nacija, hoćemo kurac. Jedet jabuku i batit jabuku. Rekao, sad ti mene jebeš. Kaže, kluti me! Uberet jabuku, odgridit jabuku i batit jabuku. Ali bati, kad je batit, mora da je batit otetno. Oteti. Ako je batit ovako, nema na kut. Rekao, samo to. Samo. Pa bi to sad otprilike trebalo da izgleda ovako slobodno, ako vas ono ponese, brate, adrenalinski neki šok. Zaigrajte svi, bre, koga bolevo.